Šok za sve, pevačica Svetlana Ceca Ražnatović od septembra prošle godine deo je muzičkog takmičenja Zvezde Granda. Međutim, sada se nije pojavilo u emisiji što je privuklo veliku pažnju javnosti. Ceca iz opravdanih razloga nije prisustvovala snimanju, a njeno mesto u žiriju pripalo je Ivani Peters, koji inače radi u Cecinom timu ove sezone, iako je do pre nekoliko meseci blisko sarađivala sa Jelenom Karleušom. Nakon nastupa Ivane Dulić, Cecine kandidatkinje, žiri je ušao u raspravu, a Marija Šerifović je otkrila. Znate šta radi Mili kad je Svetlana tu, ali i kad nije, očigledno da je Zord toliki, da je frka i kad je tu i kad nije.